tradiciji Narodno pozorište Pirot u svaku novu sezonu ulazi premijerom. U pripremi je nova predstava pod nazivom Sve nesrećne porodice lične na srećne porodice. Predstava se bavi samoubistvima maloletnih lica. Očekujemo da premijera bude negde tamo polovinom oktobra. Mi smo sa probama počeli odmah početkom meseca. Radi se intenzivno skoro svakog dana. Za sada je ovako kako smo i zamislili. Nemamo nekih većih problema. Mi ćemo početi sa igranjem predstava bez obzira na ovu situaciju kako je nas pratila ovih godina unazad. Naravno, u sve one mere koje su propisane, mi ćemo početi i sa našim igranjem našeg repertoara. Tako da, krajem meseca počinjemo sa igranjem dole na našoj sceni. Uz to očekujemo i gostovanje naših prijatelja iz drugih pozorišta Srbije. A u planu je, kao što znate, da svake godine mi imamo i reviju naših malih formi. Za sada sve to ide po planu. Filipović na konferenciji za novinare predstavio nova lica, mladu glumicu iz Niša Milicu Filić i reditelja Patrika Lazića. Umetnički direktor glumac Aleksandar Dulović očekuje mnogo od ove predstave i sezone. Ovu sezonu počinjemo sa jednim veoma ozbiljnim projektom. Predstava koja se zove Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. To je autorski projekat mladog reditelja Patrika Lazića koji govori o samoubistvima maloletnih lica u našem regionu. Tema koja jeste škakljiva, koja jeste teška. Ljudi koji rade na ovom projektu su se u ovih 7 dana do 10 koliko već radimo uverili da veoma jeste teška, ali Narodno pozorište Pirot nikada nije bežalo od teških tema i mi smo uvek voleli da skrećemo pažnju i na neki način verujemo da ako i ova tema bar spasi jedan mladi život, da smo uradili pravi posao. Mladi reditelj Patrik Lazić istakao je da su pripreme za ovaj projekat započete pre godinu dana. Istraživali su mnogo. Jedan od ciljeva je da se razbije mit da nema srećnih i nesrećnih porodica, da ovakva tragedija može da zadesi svakoga. Da probamo razbiti taj mit da se samo nesrećnim i disfunkcionalnim porodicama može nešto ovako desiti. Tako da na tom tragu smo negdje krenuli istraživati, vrlo svesni da odgovor nećemo naći, tako da ni ova predstava neće ponuditi nikakav odgovor koji nismo čuli, ali će postaviti neka pitanja i mislim da pored koliko god je teška tema, mislim da će jedna topla predstava izaći iz toga i znam da obično kad Pirot obeća jednu toplu ljudsku priču, obično ne bude topla ljudska priča, ali mislim da će ovo biti i da zapravo smo krenuli sa jednim ciljem da zapravo samo kažemo hajde da malo više pričamo, hajde da se malo više slušamo, hajde da primećujemo stvari u okolini, oko svojih ljudi, bližnjih, hajde da se samo malo više pitamo kako si. Predstava Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice, autorski je projekat reditelja Patrika Lazića. On je sa dramaturgom Milenom De Polo pisao i tekst. Reditelj radi i scenografiju, kostime Milica Grbić-Komazec, sa zvuk Teodora Đurković. Igraju Aleksandar Dulović, Aleksandar Stojanović, Aleksandar Aleksić, Danijela Ivanović i Milica Filić. Premijera je planirana za sredinu oktobra.